Jovane, dobrodošli, nikad nije kasno. Dobro, bolje vas našao. Kako se osjećate? Ja predivno, nisam očekivao da će tako biti. Pre svega lako, bez treme i da će imati tako veliku podršku i publike i žirija i svih ostalih. Da. Čime se bavite trenutno? Pa, ja sam preduzetnik, bavimo se trgovinom, ja i supruga, zajednička firma. Imamo nekoliko prodavnica i radimo. A to su prodaje marketi? Pa nije, to no. Imamo butik, imamo školski pribor, kancelarijski materijal. Opa, vi ste više? Pa dobro, neka, ajde, se ne hvalim, ali neka porodična firma. Porodična firma. Da. Kažite mi, zašto ste se prijavili? To vaša inicijativa ili su vas nagovarali? Pa vi više prijatelji su mi sugerisali da posjedujem neki kvalitet i da bi trebao da ga negde prezentujem, da. Ja sam doduše uvijek bio skroman, međutim, izašao sam malo iz te svoje skromnosti, pa sam rešio, rekao, ajde, kad me svi ubeđuju, znači da nešto vredim. I tu skromno sam dokazivo na tim veseljima, bio sam dominantan, peo sam pesme, video sam da te moje pesme narod prihvata, da sam zvano bio ulozi za šoumena i onda sam rešio, rekao, ajde. Da je bolje biti dobar pevač ili šoumen? Pa vidite, za mene glas možeš nadomestiti, ne loš glas, nego malo loši glas možeš nadomestiti nekom energijom, igranjem i to se stvori generalno dobra slika. Da. Ne vidim pevača koji dobro peva pesmu, a statičan je. Dobro, da, istina. Znači, ste pratili ovu emisiju ranije? Da, od uvek sam pratio. Da, ko uvek. Vam je omiljen? Mare, Žika, Dragana, Sofra? Pa vidite, Žika ne prevaziđe. Da. Ima tu harizmu i dosta su me puta ljudi poredili sa Žikom. Kaže, Žika je poput tebe, da. I sad sam karakterno. Teo, da, sad sam teo u emisiji da mu predložim, ja rekao, bilo je malo previše. Previše sam uzeo sebi prostora da ja tu, mada nam je Žika rekao, možete vi slobodno nešto svoje dodati da izađete iz nekoga protokola, mada u ovoj emisiji nema protokola, ovdje je sve slobodno, da. Onda sam ja teo da kažem, Žiko, eto, pošto smo slični, po harizmi, po ponašanju i energiji, ako slučajno neka treba zamjer, evo ja sam taj.